Ne bih ovo gdje drugo rekao, Gajo, nakon ođe u tvoju kuću, a Bogom je kod nas izgleda pošlo sve ni za stranu. Iz kakvu stranu? Evo, niz vlaku, sad kad ispričam, šta nas je sve snašlo? Nećeš mi bojim se vjerovat. Oću tebe, vala. E, pa vidjet ćemo, Oli. Bogo ti, Gajo, reci mi, je li izišla moda da žene nose knjigu na vrh glave? Knjigu na vrh glavi? Ne da ja znam. Znam da nose šemšir. A znam i ja za šemšir, brate, no te pitam za knjigu, brate. Pravo da ti reče, to rijesam čuo. Pa ti onda ne pratiš modu? Ne ja do duše. Ma to za knjigu manje više, no slušaj ga. Dolazi na ukuću naki gost. Pa, otkako se spomenulo da nam dolazi, zaspati ne mogu. Ne slušaj djavoljuka. Što ne može za Boga? Što? Pa dobro, još i diše. Jada. Znaš li ti, otkako svane, pa dokle mrkne, vida stalno čita naka upustva i propise s kojom se ruko šta jede. Veli da joj neki dam nos pred gostom, pa me prosto zbrkala, brate. Veli, ima naki jela, pa sjedu s lijevom, a neka je opet s desnom rukom, zamisli. Neka s lijevom, pa neka s desnom rukom. Veli, svega mi. I sve sam to u glavu zapisivo. I slušaj ga, sabro sam ovako. Da nije te crne supe. Desnu ruku ne moraš imat. Bogovi te ja slabo šta shvatam. A nije ti ničo da Bogovi. A na mene se Gajo, brate mili, navadila više, no na blago ja, pa više. Evo 10 dana stalno trči za mnom i stalno viče kako pitu treba šeći nožem i viljuškom, pomisli. Koga treba sjeći nožem i viljušku? Kako koga? Pa pitu veli. Čekaj, djede. Kako se pita može sjeći nožem i viljuškom? Ona se okliza. Pa ne znam, Bogu mi daju. Ako nije, jedno drži pitu, a drugo je reže. A što znam? Ako je tako, onda treba u svakog držati jednog pomoćnika. Treba života mi. Čuješ djavola? E, Bogu mi djede, ako je to tako, javi na taj ručak neću. Ništa mi ne gledaj. Ko će učit u ove godine kako se šta jedi? Eta ti, kaki si ti čovjek? Izdade za minut. A ja došao kod tebe kod svoga, da ti se žali, a ti odmah tako. I slušaj, Gajo, ne dođeš li, vida će znati da sam je ja špio, pa sad saberi Oli. Pušti ti to, dok pitu treba sjeći nožem i biljuškom, ako zna što još ima. A dobro, reći ću ti ja, brat, samo evo da zamotam. Valjaju li te kartice, vidi, brat? Valjaju. Tanki su. To sam ih ja išekao. A to kod toga ručka, Gajo, tu ti je najglavnije da znaš koristiti ešcaj. A šta ti je to ešcaj? Ešcaj je... Jedino to ne znam, pa znam da ćemo s njim jesti. Kuće sad! Ajde, kuće sad! Odog do kuće, odmah ću ja vrnuti, samo da nešto provjerim. A ti mi tu u komoto sačekaj. Dođeš da mi pričaš, pa odi. Ama vrnut ću se, Gajo, samo nešto da provjerim, nešto me gorica. Bogu ti, Gajo. Bili ti puštio tvoju Stojanku u svijet s knjigom na glavu? Ne, ja, Bogovi, ni podrugu. Ne, pa tako i treba. E, ti si pravi čovjek.
E, sačekaj me ti tu, sad ću ja, golicalo me nešto, samo da promjerim, brzo ću se ja vrnuti. Brzo, brzo ću se ja vrnuti, a ti tu, zjeru, ospavaj, ospavaj, ajde. Pomisli. Ide požućela. Kako požućela? Kako požućela? A šta priča? Šo kako? Potpuno je požućela. Ti si djede vidio nakon drugu ženu. Misliš? Ne misli, no znam. Može biti Bogu mi da sam promašio kuću. Marija sam gajo svega mi. Požućela je imena mi Bože. A možda ona svaki put požuti, kad ja iziđem. Ko zna, jel? Jes, nema prečeg posla. Nute kartice. A to ne spominje. Dopadaju ti se, a? Dopadaju. Do mirišu. A to malo na kolonsku vodu. Sad mi pričaj šta me još tamo čeka. Da znam. Polako, brate, polako. Znaš šta, Gajo? Moraš mi vjerovati, potpuno je požućala. Eto, vjerujem. Eto, tako, brate. A gotovi li ručak? Džabe pričaš. To ne može biti. Tako jelo nema. Ama ima, Gajo, ima. Ono se zove plamen palačinke. Pa ko će to jesti? Bogo mi ga ona za nas sprema. A baš gore. Ne da gore. No plamte. E, Bogo mi nek plamte. Ja ih jesti neću. A i guždije ja ću oskočiti. Ču, molim te, te viljuška u lijevu ruku, te pljat na pljat, pa ko će to pamtiti? I na kraju kao poslasica skuvaš jezik. Znači, nećeš doći? Doći ću, rekao sam. Djavola ćeš ti doći. Do plačinka je i bilo nekako, a sad vidim da nećeš. Ima li još kak je čuda, da znam? Pa ima, ali ostala su manja. A gori li još ta nakon palačinke? E, pa ne znam, pravo da ti rečem. Ali za svaki slučaj ti nemoj provjeravati. I veliš da dođi. Kako god hoćeš. Ako ne dođeš, Gajo, sve će se to mene na vrat natoriti. E, pa fin mi je izbor. A pričaj za i ostala čuda, jer preko ovoga vala nema ništa, nako ne izmisliš. Ne znam, sad je gotovo, vidi ti vala po očima da nećeš doći. Evo, po očima. Moraš priznati, malo je nezgodno. Ama izdrži ta dva sata radi mene, pa da sjediš na čijodu. Znači, da upamti. Jela. Napunit će koku. Hoće, i kad je napuni, onda će zašiti. Koga će zašiti? Koga, pa kokoš će zašiti. Kad sam bio pro vrata, počela je šiti. Još ako mi kažeš da je na mašinu, tačno ću se napiti. I zovi stola. Čega slušati što ti pričam, brate? Ja pro vrata, a vi da šije kokoš za ručak. Brzo, s njome kod doktora, ona je šenula. Ma nije šenula, kaj, ono se čita iz knjige. A je li to kurs za krojače? Kakve krojače? A to je knjiga za gospodska jela. I gospodsko jelo za šivena koku. Gospodsko, vjeruj. A ima li kroj? Ma neće, ali kakvi kroj? Idem ja da vidim ima li još kakije novosti. Pa
A šta saznam, evo mene nazad. Nemoj mi više ništa pričati, ovo je mnogo. E, Gaju, i neka ti to. No, sve na nju vino sipje. A neka sipa, djete, što sve mene pričaš? Ko će sad zaspat kod iljadu čuda? Nemoj pred zjedom ni jedne, bar dok ručak prođe. U Čikaru mi već 5 dana stoji put. Ali mi obeća da pred zjedom nećeš pominjati selidbu. Oću kad si zapo. Nego slušaj, da šenem ovaj kredenac svakomu ne valja. Moramo ga zanijeti. E, nevrozna kredenca ne može na mjesto. Ajde, pripomozi. Opa! Šeta te kredenac, jeli? Dođe li dođe? E, fino. A da šta no fino? Stite bilo, pušiš mi sablete. A pripomozi, vi! Poslije ćemo o tome, makni se nako nećeš da šedneš novi kredenac. Ne cikaj ga, vidu šta će ako šede. On je ko dijete, morao bi ga vozat. No, povuci, povuci, blagove. Povuci, mrcu, gdje ti je snaga? Vuc! Vuc i za nos! E, pa šta ćeš? Svakom muku zašto se dopušti! Blago je! O, blago je! Vrijeme je da ja i ti imamo jedan ozbiljni razgovor. Da li je što doznao? Slušaj, blago je. Izgleda da je s vidom gotovo. Ma šta gotovo? Umislila od knjige da je šemšir. Pa je turi na glavu i ide. A nije djede nauči da ide. Šta uči? Da ide, čoveče. A doslen nije snala. E pa može biti, može biti. Može. Vas da u ovo doba spavaš, Gaj. A kako da spavam kod onijeg tvojeg čuda? Kad dvojce sjetim, u glavu me gađe. Ne smije nikome reći kakvi sve jela ima. Misliće svije da sam po avetu? Ja sam na njeg naviknuo, pa se i ne čudim. Nego da ja tebe nešto pitan, Gaj. Ali pravo da mi rečeš. Reci mi, molim te. Je li tebe prodala snaja? Ko je li prodao? Snaja, Veljo. Znaš li šta je snaja? Kako ne zna? Oda. A šta je fali? Ano, istino moje još ne ide. Veli, blago je, sad uči da ide. Doslen nije znala. Ma daj, ne sprdaj se. Nego okle ti napolje. Nećeš mi vjerovati. Onda nemoj pričat. Pa neću. No, kad sam ono od tebe pošao, dođi kući, ka tamo, Vida i Blagoje šetaju kredenac, pomisli. Može vidjeti da će Boga mi provodati, ko zna. Slušaj, djede, da na mjesec selite, a ne na more. Ovo što činite, ovo je za priču. Ček. Pa ko to seli na more? Vi. Pa znaju i djec. Pa tako. Pa zato se Vida zdala oko gosta. Aha. E pa da. E sad da te pitam. Drugi put ćeš, Galjo, drugi put. E, ako i kredenac proda, morat ću kod doktora. Zvali ga ti na ručak. E, ne ja. Ne ti. Što da ga zovem? Sve je pametan, on se sam pozove.
Kako može tako? Lako je to kako. Nego znaš i ti sad što je muka. Muka je što oni oko ne zbore, a bit će na ručak. Da ne zbore pred takijem gostom. E, bit će zlatno ako prođe s mirom. E, neće časti mi. Ne, ne. Ja toliki život posvetila za vaki događaj. Idi pa ih miri. Koga da pomirim? Njih dva. Šti ja vedna? Njih ne može pomiriti radio Biograd čije sad tačnije, a ne ja. E ti moraš. Mene samo mrtva. Šta veliš, djed? A tamo ni mrtva. Ma što veliš? Da ja u ovim godinama nosim kosti tamo pomor. E nećete, kunem vi se, pa da turite 100 pljatova i to sve je da razumi. Ne, ne, nećete, Božja mi vjera. Odog ja da mirim ona dva, manje je opasno.